da se ovaj, da se gala ovako šišuje. Ajde, druže.
Fajni, znate, mrki pusti ga, viš da ne zna. Znam se bilo fajni. Ako faul, šta bi je? Zbunio se. Malo se zbunio. Ovo je bezobrazno, ovo nije fair. Pravo je čovjek. Pravo je. Stvarno je gledao gdje će da dođe lopta i ona nije svirao. On ne znam da li je mislio baš da je znao za koga je faul. Krenuo je gledao kome će lopta i ono potpuno zaboravio čiji je faul. Kako si je zagradio, ej? Doktore! Thank you.
sudije čak i sprejima. Igra je bac. Šta sad suniš pička ti mater? Sad neki priča. Šutne. Thank you.
kakav kosa. Leđa, jednostavno. Menjaj. Dođi do vi.
Ajde mali veći ga bre. Ajde, ajde deki, ne pričaj, igraj. Još do kraja, ne daj mi. Tako, tako, još, još! Dve noge sad. Nemoj čup, brate. Poslušaj ću te. Ne trebamo dva puta. Što si ti radio svoje vreme? Čovjek odbranio je. Pa čovjek je odbranio kako ne, nije korner. Ja mislim da nije tako. Nije. Ne zvuči da je prvo tako pa da je prečka. Možda i nije. Ne znam, ali baš je propala lepo. Mm, lepo. Ja mislim da je malo gledo. Daj, Maksi, ne gubi lopte, svaku lopte gubiš. Pa bili su tu, teži. U trenutku ludovanja, ali već je bilo. Thank you.
Alisberg, Hanstel, zovem što živite. Kasno je počelo.
Thank you.
ništa! Da! Ajde, Mrki! Igraj, igraj! Pa igraj, Bane! Da, deki. Dajmo, dajmo z liniju. Njuca, ego!
Ora, bre, faul!